Obeležavanje dana škole Dušan Radović počelo je radionicama sa mališanima predškolske ustanove Čikajova Zmaj. Do kraja nedelje biće organizovane i radionice u izdvojenim seoskim odeljenjima. Direktorka škole Nataša Branković kaže da će biti i promocija autorskih filmova učenika ove škole o temama borbe protiv nasilja i trgovine ljudima. I u današnje vreme, kada je tehnika napredovala i tehnologija, imamo razne vrste nasilja, posebno je aktuelno internet nasilje, tako da smo osnažavali ove godine i nastavni kadar. Imali smo seminar na temu nasilje na internetu. Takođe i deca su imala predavanje i roditelji od strane Ministarstva telekomunikacija i stalno imamo saradnju sa policijskom upravom i inspektorima za maloletničku delikvenciju, gde se ukazuje na taj problem kao na nešto što dobija na značaju i što treba da se što pre suzbija i da se deca usmeravaju na ono što je pozitivno na internetu. Svečana akademija povodom dana škole je u petak 29. novembra u Domu kulture. U izdvojenim odeljenjima je isto kao i ovde kod nas i tamo imaju radionice i u našim osmorazrednim školama u Staničenju i u Temskoj, kao i u četvororazrednim u Gradašnici, Cerovi i Crnoklištu. Svi se angažuju, deca znaju da je ove nedelje se obeležava dan škole, da će u petak biti baš dan škole, odnosno dan rođenja našeg pesnika Dušana Radovića. A nikad ne zaboravljamo ni naše penzionere, ljude koji su deo svog života proveli ovde i više nekad bili ovde nego sa svojim porodicama, tako da je i prijem za penzionere u sredu ujutru u 10. Osnovna škola Dušan Radović ove godine obeležava 55. godišnjicu postojanja i rada.